Da, nek se otvori do koji. Thank you.
kaže. Jeste. Odlično. Onako, mislim, vetar duva, hvala. Thank you.
Sad sam tek dobio informaciju da dolazite. Pa, ja sam se najavio ranije, a Maki je jutro zbog toga. Sad me Vesna zove, kaže, jesu ti došli ćerke i zet? Rekao, ja ih ne vide, rekao. A ne bi rekao da su ni oni mene. Ajde, tako je! To, brate mili. Tako. Thank you.
Stop!
Thank you.
Zadnji minut. Samo njima lopta. Thank you.